Evo, sinoć sam čula dok sam sedela sa prijateljicama i javili su mi da će da današnjem kuriru da budu krstići koji su osveštani u hramu Svetog Save i jutro sam pojurila, pošto znam da moja Tiffany je neko koji je jako želeo to, da pojurili smo da kupimo dva kurira. Evo ja sada ovako oficijalno svoj krstić uzimam i nadam se da će da mi donese sreću za ovu godinu i jako sam srećna i mislim da je ovo predivna akcija što je kurir uradio, da svaki krstić je osveštan i mislim da će jednostavno celu godinu dana i, da svi nose i da čuvaju svoje krstiće. Ovom prilikom čestitam Božić svim čitaocima kurira i naravno svim pravoslavnim vernicima. Srećan Božić. Jutro smo te vidjeli kako si se unervozila kada u jednom kiosku nije više bilo kurira, pa si onda morala da pešačiš do drugog kioska i vidno si se iznervirala. Jeste, jako je hladno danas i pošto stvarno su svi razgrabili jutro, sa ja i Tiffany smo malo prespavale, onda smo trčale od Granda do Anđele i onako, pošto ona kaže, mama ne, ja kažem, Tiffy kasniš na čas, ali kaže, neću da idem bez krstića i sve, hoću da mi staviš na moj, pošto smo obe onako volimo i porodično slavimo Božić ove godine. Naši roditelji nisu tu, otputovali su i moja sestra isto, tako da smo se odlučili sa bliskim prijateljicama da provedemo zajednički badnje veče i Božić na Kopaoniku, tako da ćemo sutra da gledamo kako se pali badnjak i onako da se porodično ušučkamo u hotelu Grandi i da se Tiffany druži sa svojim najbližim prijateljicama i da čestitamo svim našim prijateljima. Da li ti je ovo prvi Božić na Kopaoniku? Jeste, ovo mi je prvi Božić, zadnjih pet godina smo onako sestre i ja i mama i tata svi bili zajedno i zajedno slavili, međutim ove godine se desilo da sam ja zbog posla nisam mogla da otputujem, tako da i ovo predivno i prvi put mi je da slavimo na Kopaoniku i da slavimo ovako sa prijateljicama samo.